srcu, ko mi je u duši. A ja samo čutim, prigušim suzu, prikrijem onaj uzdah i čutim šta bi drugo. I tako, sam u letnje večeri otvorim svoju kutiju sećanja, da iz nje osjetim onaj slatki miris požura, miris detinjstva i momačkih ludosti, i tad sam svoj na svome pa mi milo, duša mi se zgreje. U toj svojoj kutiji sećanja čuvam jednu pesmu o Kosovu i zvuk zvona sa Gračanice i sve molitve im za mir i spasenje ja čuvam. I sva su moja sećanja tamo na Kosovo ravno. Tad sam bio mlad, snaga, junačko srce, pravedna duša, pa ajde na puta, carski, kosovski, širo, po njega varoš i sela, a u mene mlada, luda glava. Sećam se ja tako udarim pravo niz Ibar, a idi do Sitnice, onda pregazim Lab, pa onda okrenem pa pregazim Bistricu, pa opet idi mlade junačke noge pa izbijem pravo u krivu reku. A tamo najlepše devojke na Kosovu ravno, mome krivorečke postan sade, danju sade, a noću se krade. Što beše to vreme ljubavo, i još mi za njega srce bije, za ono moje Kosovo.